Ako sam ja dobro shvatio neke stare informacije, vi ste u suštini bili ovdje u Pragu 85. Tako je. Za neki, što ono bilo, international entertainment festival u Pragu. Yes. Kako je to bilo tada? Baš ono smo bili još teško pod komunjarama. Tako je, to je bilo totalno drugačije. I to je bilo zahvaljujući tome što smo mi sarađivali u Jugoslaviji sa jednom firmom Adria koja se u principu bavila onim luna parkovima i cirkusima i to. I onda su oni imali deal sa nekom češkom isto firmom koja se isto time bavila. Jasno. I onda su preko eto kao ajde kao bilo bi vam interesantno. Mi tad u to vrijeme nismo skoro uopće svirali u inostranstvu jer smo imali po maltene 200 koncerata godišnje u bivšoj Jugi. I onda u inostranstvo smo išli da kupu u London da kupimo instrumente i to, ali nismo svirali. I to je bila jedna od prvih svirki u inostranstvu. A bilo je onako, kako da ti kažem, kao sportska sala, pa sedišta, stolice i svi sede. A niko nije znao za nas, što nam nije prvi put da dođemo negdje da niko ne zna za nas, pa uvijek napravimo mi dobru atmosferu. Jeste. I bila je i tu dobra atmosfera. Bilo je nešto malo naših, ali bilo je par hiljada ljudi, ono, jer to je bilo ono, kao, nismo samo mi svirali, nego je još bilo jasno. 5-6 bendova iz raznih zemalja, uglavnom ovo istočni blok i to, gdje su radile te firme sa cirkusima i to, znaš. Jasno. Pa je bio neki bugarski bend, bio neki, znaš, polski, valda, mi, ovo. Bukvalno kao nešto, istočni blok druženje. Pa kao, da. A u stvari sve zbog tih firme. A drugi put kad smo svirali, to je bilo, isto nam je Vesa radio, i radili smo onda pravi koncert, on je imao onu kafanu Dolly Bell, a mi smo svirali u, kako se zvao taj klub, ne znam, ali jedan dobar klub onako. Gdje se nalazi u Beliki? Pa ne mogu ni to da se sjetim. Pa onda znam poslije toga da smo svirali u diskoteci Radost. To je bilo možda pre jedno 5 godina. Aha. I to je bilo zadnji put da smo svirali u Pragu. I evo sad. Znači ja mislim da smo svirali ukupno, onda nam je ovo 4 puta. Sjajno. Da dolazite toliko često, fenomenalno. Što sam baš gledao sadašnje, možda imate neke još dodatne termine, ali nisam ih našao na webu. Kaže samo sad, vam je u planu, samo sad ovaj Prag. Da. Je to bilo kao ono, retka event da je neko zvao i sad momci, ili imate mogućnosti sada ajmo, ali oko toga niste imali neke aktivnosti prošlih par mjeseci? Ne, imali smo puno smo svirali. A nije se onda pojavio na internetu? Da, nije, zato što se pojavljaju tamo gdje sviramo. Znači, recimo ako krenemo od novembra, svirali smo u Budimpešti, u Beču, onda smo svirali u Zagrebu, u Skoplju, u Kranju, u Sloveniji. Svirali smo novu godinu u Beogradu na trgu, onaj gradski doček, a 1. januar sutra smo svirali u baru u Crnoj Gori. A ovaj koncert za Prag je bio dogovoren još tamo negde od septembra, smo se dogovarali s Vesom da vidimo kad će biti pravi trenutak i onda je on rekao januar. I mi sad u januaru i februaru nećemo raditi koncerte i ovo je jedini koji radimo sad, zato što je bio ranije dogovoren, zato što je Prag i zato što, eto, volimo da dođemo, a hoću da radim novi album i onda, inače u tom zimskom periodu je malo mrtva sezona, tako da, mislim, mogli bi da napravimo i da bude živa, ali puno smo svirali prošle godine, ja mislim preko 50 koncerata da smo imali i da je to sasvim dovoljno i zadnje 3 godine smo puno koncerata odsvirali, tako da sam ja sad u fazonu da bi voleo da malo, ne mogu da uradim album ako non stop sviram. Mislim, tako da na neke sam pesme već napravio i to. I onda bi eto, žile, imamo. Tako da, sad je neki plan da se radi album, neka način, kako poraća. Znači, 10. album u planu, sjajno. Pa eto, nije boga mi 10. ja ni ne znam, mi smo nešto, kad sam ja računao u jednom trenutku da je bilo 13. Ali, valjda i sa ovim kompilacijama i živim. Da. Kažu kao i više odavno ne brojim, da, ne brojim. Znam da je prvi bio 84. a posljednji je bio pre 3 godine, sad će 4, skoro. Daljina dim i prašina, tako da je sad već vreme. Nisam ni siguran da li ćemo da uradimo čitav album ili možda neki maxi single. I neki EP, a? Da.
zato što je prosto sad takvo vreme da ovaj internet i sve ostalo je toliko smanjeno prodaju da nekad se ne isplati ovaj ugra. A s druge strane, opet, ja sam ono stara škola, pa volao bi da napravim to je, album. To je razumno, ali desimo mi se, moji se sad putovali za, da gledaju Džibonija, baš su putovali iz Ostrave, i ja naručio za moju baku, jer ona obožava pevača njenog, ona voli baš narodnu, nekog Štefa, nekog hrvatskog pevača. I ja tražim preko kolege što radi u Hrvatskoj, i on jedva kupio, mogu da nađe radnju gdje to prodaju, i onda kaže, sreli su, neki pandure su ih zaustavljali, Čala kaže, ima original, kaže, šta ćete skinuti sa interneta, policajac, tati kaže, dokle je stigo taj nivo, koliko ljudi vole da skidaju, i navikli su na to. Da, da, ipak da. Ja sam isto stara škola, sve ja kupujem, ja volim papire da držim ja u rukama, video, isto, real teško. Video sam na jednom radiju, slučajno sam bio kod nekih tenisa gosti, oni puste ovaj, od Cepovi na Stairway to Heaven. I sečem ceo srednji deo. Ja im kažem, fali vam deo, ili oni kažu, ne fali, ovo je originalna. Znači, oni više, mislim, takvo je vreme da ljudi nemaju živaca da saslušaju ono, recimo, pesmu koja je 5.5 minuta, nego napravo nje 3.5. Da. I sad mi je smešno što ovi klinci, oni nikad nisu ni čuli da ima, i ja i kad im kažem da ima, oni kažu, kao šta, da. I onda im ja donesem da čuju. Jasno. Sad je, znaš, prosto brzo vreme, ljudi nemaju živaca ni za šta, moraš sve kratko, ono, pa i na internetu uglavnom ljudi čitaju naslove i gledaju slike. Tačno. Znaš, redko ko ulazi u ono ispod. Da. Ali opet šta znam, vidjet ću kako me ponese, volao bi da ipak uradim album, pa šta. Onda srećno, mislim, ja nemojte da odustajete od te ideje, jer ja ipak znam dosta i sa mladu generaciju koji su ovde u Pragu, koji su glumci, da, artisti, da, muzičari, i ima, i svom srećom ima još dosta koji vole prog, yes, i ima te dece koje znaju saslušati one pesme od 15-20 yes minuta i da se sasluša, da, i da to sviraju sami, znači nije kraj sveta još. Da, okay. Ipak zanima me kako, kad vam dolaze ljudi na koncerte, da li, kako je poređaj Jugoslovenaca što su ovdje, ima ih vrlo puno, ima isto dosta Čeha, kakav je onakav balans, jer ja lično, ne znam, išao sam, čitam neke novine, one što se prodaju dnevno, besplatno u metru, i vidim tamo, Kusturica kaže, potpisuje knjigu danas, tiši iz Beograda malo, na 3 sata, ja žurim da kupim knjigu, nije bilo Čeha bukvalno u toj radnji, u biblioteci. Sve, bukvalno, srpski sajam. Da. Kako na koncertima vašim? Na našim koncertima, naravno, dolaze ljudi, da kažem, 70% je sigurno ex-EU i ljudi koji razumeju jezik, da, ono, potpuno naš. A jedno 30%, zavisno od zemlje, u nekim zemljama više, u nekim manje, znaš, tu ima i ono, da kažemo, mešovitih brakova, ima prijatelja, ima, tako da imamo, evo, ja vidim po našem Facebook profilu, ovom zvanično, da nam se dosta javljaju i Česi, i Rumuni, i Poljaci, u Poljsku sam imao jedan baš veliki hit. Da, sad će, zato što je taj, za ovim malčikom, kako se zove, malenčom. Teško se izgovaraju u poljski, yes, boga mi. Ali, zadnji put kad sam gledao, on je imao preko 20 miliona pregleda na YouTube-u. Ipak Poljaci su stara škola u tome. Pa i stara škola, i mnogo ih ima. Da, tako da, naravno, ovo kad sviramo preko, sviramo počeli smo da sviramo isključivo, u početku su bili, mi već sigurno 20 godina sviramo, ono, po svim kontinentima, osim Južne Amerike. Znači, na svim kontinentima smo svirali, a recimo Australiju sam ja svirao 7 puta, turneju Ameriku smo svirali isto 6-7 puta, Ameriku, Kanadu, ove evropske zemlje, da ne govorimo. Bili smo u Almati, smo svirali u Kazahstanu, ja sam svirao u Gaborone, u Botsuani, Dubaj. Dubaj nisam svirao, trebali smo da sviramo, ali smo leteli više puta preko, tamo ima puno naših, ali nismo uspeli da napravimo to. Svirali smo Gaborone, svirali smo u Južnoj Africi smo svirali, i u Zimbabwe, u Harare, tako da je još samo ostala Južna Amerika još. I nadam se da ćemo da napravimo jedan koncert tamo, makar ono bez veze, da se precrta kontinent.
imao sam devojku iz tog regiona, da. Baš mi je pričao Bregović da je bio u Južnoj Americi i da isto tamo našao, kaže, na ulici dva momka, jedan dres od Crvene zvezde, drugi Partizan. Da. I u Sloveniji isto ima Južna Americi, sve živo. Ali ipak Australija i Kanada i Amerika, to su isto delovi, dobro, ne pričamo Beč, to je... Ima da, srpska da. Ulica jedna kompletno. Yes. Ali isto tamo su sve ex jugo, sve što yes. su govorim za svih strana. Ovaj, nama dolaze svi ex jugo. Znači, i obično sviramo kao i ovde. Shvatili smo da, znaš, dosta bendova naših, uglavnom su to muzičari narodne muzike, znaš, da. Koji sviraju, oni sviraju mnogo više od nas po inostranstvu. Baš za gastarbajtere i oni uvek sviraju u nekim tim, kako bi ti rekao sad, industrijska zona Prag, pa negde, znaš, ono, industrijska zona Berlin, ne možda nađeš, ono, daleko je. I mi smo probali da sviramo tu gde oni sviraju i nama nije publika dolazila tu. Jer oni, onda smo shvatili da moramo da sviramo u centru grada. Mislite muzičara kao nekakav onaj turbo folk, ova, ova čuda? Da. I oni sviraju, kaži ti, prosto ti kreneš da vidiš gde dolaze naši ljudi, jer to nam je publika. Ali to nisu ti ljudi koji nas vole da slušaju i neće oni da idu na ta mesta. A ovi što vole nas, oni vole kad sviramo recimo nešto što je kao, ja znaš, si bio u Beogradu, znaš, kao što je SKC u Beogradu ili Dom omladine, znaš, da je u centru grada, evo oko Lucerna, ovo je idealno, znaš, tako smo u Beču svirali isto u centru i razvalili, u Sidneju u centru razvalili, a tamo gde sviraju narodnjaci ne, misli, zato što, znaš, prosto je druga fora. Da, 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 i naravno nema situacija 100 evra, sviranje če moje i ova čuda. I to su ti, mi ovaj, ako je dalje idemo avionom, ako je bliže idemo kombijem, evo ovde smo došli kombijem, doneli smo deo svoje opreme, ali ovde su ti, ovde sviraju bendovi, ovde sviraju Sting, mislim, i mislim, ti njima pošalješ rider listu, oni, znaš, ono, nama su potrebni neki drugi uslovi nego ovima Turbo Folk i to, oni rade ono playback i, znaš, ono, mogu da rade diskoteke i sve to, i dok to nismo ovo ishvatili, ali zadnjih 10 godina radimo ono baš dobra mesta i stvarno radili smo od ovih velikih gradova u Evropi i London i Pariz i Berlin i Beč, Budimpešta, evo Prag, znači... Ipak je to, kako kažete, pametna muzika. Tako i je, Rotterdam fenomenalno... smo svirali isto, ovaj, i dođu naši, dođu i stranci, mislim. Ekstra, mogu da zamislim, jer me uvek, što sam proslušao vašu muziku, mi je... Sam uvek ocenio maksimalno tekstove, što fenomenalno radite s tim, što znamo mi često isto da ocenimo, da, zbog isto komunjara i folk pevača. Jel mi možete reći nekakav vaš background sa kako ste radili sa tekstovima, ste morali biti super u školi sa da, pisanje da. Poema za devojčica i da. Čitanje dobrih knjiga, tako bilo kod vas? Da, ja sam vrlo rano počeo da, ja sam ono počeo da pišem pesme kao za muziku. Znači, nisam nikad pisao ono klasičnu poeziju, da, nego sam počeo da svira gitaru, recimo, u osmom razredu osnovne škole i onda, čim sam naučio malo da sviram, onda sam napravio dve pesme i sa tekstom. I nisu bili, mislim, glupi su tekstovi, ali naravno za prve ovaj, to ovaj, bude tako i onda sam krenuo da se više bavim svirkom i kad sam bio četvrti razred gimnazije, ovaj, moj prijatelj, pokojni Rajko Kojić, me pozove na audiciju za gitaristu Riblje čorbe, a ja sam tad svirao bas. Mislim, svirao sam bas gitaru, ali sam znao da sviram i gitaru i on nije bio zadovoljan kakvi su mu dolazili gitaristi i on kaže, ti bi bolje svirao od njih, kaže, ajde, nađemo neku gitaru i ja dođem i prime me u čorbu i tako da sam ja bio četvrti razred gimnazije kad sam počeo u čorbi da sviram. A u čorbi je bio Bora koji je pisao tekstove i ovaj, mogu da kažem da sam tu dosta stvari naučio od njega, ono, na prvom albumu Riblje čorbe ja sam na slici, ali nisam svirao, jer oni su već snimili album, pa sam ja došao u band, onda sam se samo slikao. Ali već na drugom albumu Riblje čorbe ja sam radio tri muzike na Borine tekstove. Ovaj, to je bilo pesme Dva dinara druže, Evo ti za taksi i Nemoj srećem, nemoj danas. I sve tri su bile hitovi i onda sam redovno
od drugog albuma, jer ja sam praktično došao pre nego što su počeli drugi da snimaju. Onda sam radio uvek po jednu, dve, tri pesme na albumima Čorbe i onda sam već na ovom poslednjem albumu što sam radio s Čorbom imao sam i tekst svoj, što je stvarno veliki kompliment imati tekst na Borinoj ploči, jer Bora je jedan od boljih tekstopisaca kod nas. I tu sam imao Ja sam se ložio na tebe i Kad hodaš, to je i moj tekst i muzika. I onda sam napustio Čorbu, to je sad, ajde da ne pričamo o tome. Mislim, bila je, nešto to... vas vodilo, imate nekakve lične potrebe da, da, u tom trenutku da se izgovorite kao umetnik. Jeste, ali tad je bilo nekako drugačije, ja nisam otišao na neku svirku, pa su oni mene kao izbacili iz benda, pa ovo, ono, ali to, posle smo se mi vrlo brzo i pomirili. Dosta ste sarađivali vremenom, jer malo ovog, malo onoga, bubnjar basista dođe tamo u projekat. Pa jest, i čak smo jedne godine, smo pre jedno 10 godina, mi kad smo išli za Australiju, onda nam je Bora bio gost, pa je pevao 2-3 pesme s nama, a onda posle jedno 5 godina kad su oni išli, onda sam ja bio njima gost. Tako da su ti odnosi ok. I od 84. kad sam krenuo sa instruktorima do sada, evo 33 pune godine i 6 godina u Čorbi, tako da ja iduće godine imam 40 godina profesionalnog rada. Ali to računam ono od kad sam u Riblje Čorbi. Mislim, svirao sam malo i pre toga po nekim malim bendovima, ali to je bilo amaterski. Jasno, jasno. I ako sam imao tačne informacije, dobro ste se prilično snalazili za vreme rata. Dosta ste znali isto putovati Makedonija, Slovenija, tako gde je. Nije bilo tako ružno. I Evropa čitava, ono, tu smo puno radili po Evropi, po Nemačkoj, Austriji. Pa, znaš kako, kad je počeo rat, onda je, prvo nije moglo dovoljno da se svira, a drugo, tamo je bio ono, i gde je moglo da se svira, svirao se Turbo Folk, većina naše publike je otišla iz zemlje i onda smo mi krenuli za njima. Tačno. Mislim, kad se to desilo, kad je došlo do rata i kod nas je dosta porodice krenulo kod nas u Ostravu, znači bila je baba, bio je stric, znači pola porodice, svi kod nas. Ali super ste se snalazili među vremenom. Mislim, danas je isto drugačiji pogled, kako su i... kažem, društvo, kako danas gleda emigrante i kako trče od rata. Dobro, Jugoslovenima se pomagalo tada. Da. Danas drže se ruke, znači se plaše Sirije, sve čega. I baš je drugačije, dosta medije danas često poređuju kako bilo kad su Jugosloveni trčali i kako sa Afrika. Ipak to je razlika, ipak smo mi iznad Evrope i dosta smo blizu. Ipak smo mi, do danas ljudi vole da idu u Hrvatsku na more. Da, da, pa dosta drugačije. Mi smo slične kulture, mislim, da ne kažem da smo ipak i Srbija i Hrvatska, pa čak i Makedonija, ipak pripadamo Evropi, a ne tačno. Pripadamo Aziji. Tačno. Ovo je Azija i Afrika i to je nešto drugo. Druga planeta. Nekako sam primetio poslednjih par godina, jako se ovde u Češkoj, možda ipak u celoj Evropi, možda i to ipak utisak Bregovića i drugih umetničara, voli se ovaj nekakav Balkan efekt. Voli da se jede to jelo, imamo ovde evente svaki mesec, Balkan Bašavel, ima mladi ljudi koji znaju te elemente balkanske muzike, ne mora biti samo Bregovićev rad, ali isto naš nekakav stari jugoslovenski rok, i to nekako da se gura u Evropu. Jeste to primetili po putovanjima Evropu? Pa, jesam, mislim, i mi, eto, dosta sviramo. Pravo da ti kažem, od ovih bendova koji sviraju, da kažemo, taj neki, ako može da se nazove ex-U rock, jel? Ili uopšte rock muziku, imaš vrlo malo bendova koji sviraju živo. Mislim, a moj prijatelj Peca Popović, koji je novinar, poznati moj drug, on je rekao meni, kaže, druže, da li si primetio možda da još uvek i u svetu stadione pune oni što drže gitare u rukama. Da, da, da. Jer evo Rolling Stones je ono, šta su radili na Kubi. Stones su nam ono kao uvijek bili uzor, jer ako su oni mogli 50 godina, onda ni nama sad nije teško u 33. Tačno, potpuno tačno. I stvarno kad pogledaš, mislim ono, Springsteen, Stones i... Pa, znaš, to su ti ono stadionski koncerti. Jeste, jeste. A ovi novi, evi ga, oni retko kad mogu to da rade. Mislim, oni više rade ove neke arene i to, jer, mislim... Festivale. Festivale i više bendova, više izvođača, znaš. Tako da,
ja mislim lično da je to kakav imaju source muzike ukupno. Kad da. Imaju sve moguće, onda svako ide postitno ono svoje. Ranije čovjek imao par albuma i tih zavoleo. I navikli su deca da imaju, ne znam, iz kolekcije porodice, da je Beatles, da je Rolling Stones i da taj albume imaju, onda i bendove obožavaju. Rod Stewart, njegove stare albume, pa je, nema čuda da na nekim zemaljama, recimo u Brazilu, on popuni pola miliona ljudi. Tako je. Nekako su ljudi na to navikli. Ipak me zanima da li ste ipak imali neke ideje da se, da se krene nekako globalno na engleskom jeziku. Ja lično volim u kući, jako volim od Gibonija i on je pre par godina napravio album na engleskom. Išao sa ovim Simply Red pevačem i pokušao je. Da. Ipak je to što ima u vašoj muzici jako bitan tekst koji je noma dođe do srca. Da, slušalac. Mislim da je teško to, ja teško nisam... Teško na engleskom. Da. Znaš što ja sam probao? Recimo, dopalo mi se, pošto, ja ne znam, eto, ona baš pesma što smo pričali za ovog Poljaka što je obradio, a ovaj, sad su skoro obradili neki ruski punk band. Uh-huh. Ovaj, imaju neko englesko ime, pa ne mogu, nisam zapamtio, ali ovaj, neverovatno je dobra obrada i tekst je na ruskom, ali je neverovatno dobro preveo. Znači, ono, jer tamo ima ono na, napolje ljudi pevaju kroz zube i on to stvarno isto na ruskom je otpeva da stane u, u ovom. I onda sam ja, oni su mi poslali njihov taj spot, da vidim da li mi se sviđa i ja sam rekao, odlično ste napravili, stvarno je dobar spot, ali rekao, ovaj, daj da napravimo neku saradnju, recimo na ruski, ja, da li bi mogo još neki tekst. I postao sam mu par tekstova da mi prevede na ruski, pa može bi to, to je isto veliko tržište, znaš. Jer vidim da je prošlo dobro na poljskom, onda što ne, mislim i na ruskom je prošlo dobar taj. A ja mislim da samo je bitno, ako bi imao za određeni jezik dobrog prevodilaca, ali je teško prevesti, znaš, i u poeziji je lakše zato što nisi, nisi toliko ograničen tom formom koja mora da se na muziku slaže. Jasno, i ti teško možeš da nađeš reči, a da ne promeniš muziku ili da moraš da promeniš smisao. Tako da šta znam, nisam još ovaj, nisam razmišljao o tome, ali možda napravimo nešto što bi moglo da bude onako sa, znaš ko ima dobru formu, Vano Čao je bi ga, on, da. On peva na jedno šest jezika i iz svakog jezika one reči što svi znamo, uglavnom te koristi. Da. On je trebao, Vano Čao treba da svira ovde na Vltavi, bilo dve godine za redom, bio je Bregović pa Pejović, bukvalno na Vltavi, ispod mosta. A ko je Pejović? Dejan Pejović je, pravi filmsku muziku. Aha. Srbin, je sarađivao sa ovom, sa Amerikancima dosta godina, ali je isto poznat. I treba Manu Čao sad da na Vltavi da odsvira, ali ipak nije se to sredilo. Ali što ste spomenuli Rusiju, uvijek vam je nekako bio blizu taj region. Ne znam kod pesmi Tamara, počinje mislim nekako na ruskom, uvijek komentar na početku. Da. Slao sam drugarice, Tamara sam. Da. I posle isto ruski voz, seže u tako, znači pa to je uvijek bilo... vam je taj deo bliži, ipak pravoslovenci, pa ortodoks. Ne zbog toga, nego prosto tako je bila situacija. Znači mi smo, kad sam Tamaru radio, to je bilo ono pozitivna geografija, pa sam imao jednu ono, tequila gerila kao Latino Amerika, imao sam jednu Rusku, imao sam Berlin, Nemačka, imao sam to, imao sam Kosovo kao Kina i to. I u Tamari ima dosta ovih grešaka, jer ja nisam tad bio u Rusiji, kad sam pisao Tamaru, do tad nisam nikad bio u Rusiji, tako da se tamo, ja kao nju čekam ispred teatra Bolšoj, a pominje se Neva je u Leningradu, mislim, ali to je bi ga, ja tad nisam, ono, bilo mi je zgodno za pesmu. A Ruski voz sam pisao kad smo, poslije toga smo, jedne godine smo svirali na festivalu sa Bijelim dugmetom, i to je bilo ono, kad su prekinuli koncert, 250.000 ljudi bilo i to je bilo stvarno kaos. I onda poslije jedno godinu dana, dve, su nas zvali, tad je još bio komunizam u Rusiji, i bio je samo jedna koncertna agencija, Gost Koncert, a oni su sarađivali sa Jugo Koncertom u Beogradu, i onda su oni nas poslali na turneju od dva meseca po Rusiji, gde smo svirali smo recimo nekad i po tri koncerta dnevno. Ali to je bilo stvarno, to je bila ta neka razmena, Rusija je bila željna ovoga i mi uopšte nismo bili poznat bend tamo. Aha. I onda dođemo u tad je to bio Sovjetski savez, i recimo dođemo u Kijev, i u Kijevu hala
6000 ljudi prima. I ja kažem, dobro, imamo jedan koncert. Kaže, ne, svirate 3 dana po 3 koncerta. Znači, 9 dana, 9 koncerata smo od 5 od 5 od 7 i 9, tako nešto. Ili od 5 od 8 i 9. Izbacili pa nove ljude. Pa nove ljude, da. I tad je isto bilo ono što sam ti rekao, kao i prvi put kad smo bili u Češkoj, svi sede, i, ali u Rusiji nije smelo da se ustaje s koncerta. I onda je bila, bio jedan interesantan fazon, kako su oni smislili, jer sad dođu devojke, namontiraju se, ali ne možda je vidiš kad sedi. I jedino što nije bilo zabranjeno je bilo da ona može da ti donese cvet na binu. Aha. I sad oni uopšte ne znaju nas, ko smo mi, nešto ne znaju da li smo mi, nego oni kupe karte unapred i ne znaju da li će da bude košarka ili hokej ili koncert ili nešto, tako je bilo. I onda ovaj, ja vidim, počnemo pesmu, na prvoj pesmi dobijem 5 nekih cvetova, pa na drugoj, u stvari one ustanu da bi prošetale celom salom, svi je vide frajeri zbog toga što je došla i ostavite. I onda posle prvog koncerta, ovako cveće na binu. E onda dođe babuška ova što radi i mi njoj kažemo, evo vama nazad ovo cveće, onda ona opet prodaje cveće. Jer šta da radimo mi sa cvećem tim u hotelu, je vidja. Znači, mi vratimo njoj i ona tako ovaj priputo im proda za dan. Ali to ruski voz, pošto smo tamo putovali malo avionom, a najviše vozom, ali to vozom je po 3 dana, znaš. I onda je pesma Ruski voz naštala u vozu i nisam znao što da radim, ono, pa sam pisao i pesmu. Strašno. To moralo biti ekstra, ali... isto, nekako za istočni blok sam nekako primetio, dosta ste volili raditi kavrove. Da. Beatles, Clash. Kod nas se to radilo ogromnim količinama, kod nas nije bio turbo folk, to je bio naš nekako turbo folk, da su pravile kopije. Kako se to, je li to nekako ste primetili da je to aktivnost istočnog bloka? Voliti radi kavrove, ubaci češki, ovaj, srpski, da. Srpski tekst. Pa ja sam možda 2-3 kavera uradio, to nije puno za 300-400 pesama, ali to baš na neke pesme ove koje sam volao. I onda mi je, recimo, ovo od Clash-a, Should I Stay or Should I Go, to je, kod njih potpuno ima drugi kontekst, ali ovo je bilo baš ono vreme kad su svi razmišljali da li da odu iz zemlje ili da ne, znaš. I onda mi je bilo dobro to da bude dobar riff, koji je fenomenalan riff, i bi ga, kao što znaju oni, to je možda i najbolji riff koji je Clash-a, a ovaj, meni je odgovaralo da to bude moćno, a da bude tekst onaj kao da li da odem ili ne, mislim, znaš. Potpuno. Isto delim, dosta političko je bila pesma Pada vlada. Ja održavam ovde dosta filmova, lično sam pravio ove titlove za Kengura ovde za Čehe. Neko već napravi, volimo ovde jako filmove, nekako znamo da guramo, Parada, pa da. Isto Profesionalac je postao u mom društvu jako, jako popularan i Profesionalac je bio u suštini prvi film koji sam ja otišao u bioskop u Beogradu. Obožavam tu pesmu, fenomenalna vam je. I da kažem iskreno, ja sam taj tekst koristio dok sam, ja sam ovde predavao srpski, jer nije bio nekako predavac. I kako ste izgovarali Sneg pada pre Božića, to smo mi, ja sam to učio kao moje studente, kao top level. Kad znate da izgovorite ko Bajaga Božić, i baš onom žć, ovako to da se izgrazite, ljudi dobijate A i možete kući. To vam je, to je mojim studentima bio uzor. Bravo, jer znaš šta, to... taj tekst je pisao Duško Kovačević, znači i sve tekstove u Profesionalcu. I meni je bilo veliko zadovoljstvo da radim, pošto Duško je inače moj prijatelj, a mi smo i komšije, ono, eto, sticajem okolnosti. Ali mi je prijatelj, ja sam ono bio njegov fan pre nego što se on doselio kod mene u kraj, i ovaj, dobro smo se ovako ukapirali, svi si dobri smo prijatelji i sve. I on je pravio ovaj, taj tekst Pada vlada. Aha. A ja se ponosim time što on je radio i ostale pesme, ima još 4-5 pesama u filmu, osim jedne pesme Maruška, koja je tradicionalna gypsy ono, pesma, jer je trebalo zbog scenarija. I ja sam ponosan na to što sam napravio muziku da nisam promenio ni jedan zarez kod Duška. Znaš, a ovaj, pesma Pada vlada, konkretno je uzeta tema jedna od jedne stare ruske pesme, ciganske, i to je prosto neverovatno da sam uspeo da uklopim to i ovo, jer on je meni hteo da, on je meni rekao da u tom filmu treba da ima ta neka muzika koja je originalna, i
ti ne možeš da napraviš nešto što je, kako da ti kažem, jebi ga sada, koje ima težinu ko, ko glutava bez žika smetane, jebi ga, onda uzmeš glutavu, pa neš, ono, ne mogu ja sada napravim da bude iz tog vremena i da bude tako. I našao sam jednu rusku temu ko, ko zaboravio sam kako se zove, to je neka ciganska pesma i onda sam uspio da uklopim sve njegove, one pada, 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 šta to pada, pada, mislim, to je baš bilo drndanje i on se šoknuo kad sam mu ja to odsvirao, rekao jebote, bravo. Si ti pravio to kao ja, rekao jesam pravio, ali sam glavnu temu uzeo ovu da bi ti bila onako, jer tamo i na početku filma ima instrumental gde sam snimio sebe kako pevam kroz megafon, kao na, na vozu, kao ono, kao vojnici idu u rat, a na vozu ide ono, daš onaj krčeći zvuk bez teksta i, i onda sam posle uvalio Pada Vlada. I sa tom pesmom je bilo raznih dogodovština. Počevši od toga da kad, ja to sam uglavnom jedino svirao u Srbiji i to kad je bila promocija ovog filma i kad je bilo to, to sve. A onda, onda se dešavalo kako su krenuli izbori po ovim ex-EU republikama, da me uvijek zove opozicija da ja sviram Pada Vlada tamo. Što ja nikad nisam prihvatio, jer, jer prosto ja im kažem ono, ja vas volim sve, da, a ne, ne mogu najbolje. Da, a drugo ja nisam tu, ja nemam pojma, mislim da li je dobar vlast ili opozicija, hvala lepo, to neću. I ista slična stvar je bila za pesmu Zvezda, koju smo svirali, ovaj, sviramo mi Zvezdu, to nije problem, ali jednom mi se desila mnogo smešna situacija da smo svirali u Makedoniji u Kočanima. To je jedno mesto manje koje je poznato po tome što su tamo Gaj Pirinac. I, ovaj, i sad ovi traže Zvezdu, Zvezdu, ja rekao, voli ljudi Zvezdu, svežem. I mi krenemo Zvezdu i pobiju se Partizanovci i Zvezdaši iz Kočana i njih jedno petoro i posle došli ovi da ih srede redari i ja njih vidim i ja pitam je, pa jeste vi nekad bili u Beogradu? Ne, nikad. Ali kao, neka, oni vole Zvezdu, oni vole Partizan i pobiju. Onda sam ga rekao, nemoj da sviramo to jebi ga, mislim da, da, da se pobiju ljudi bez veze, ono da ja budem kriv. Iako to nije, ja sam bio, ovaj, inače što se tiče Zvezde, ja sam od uvijek navio za Zvezdu i ovaj, napravio sam to bio kao jednu, pošto su uvijek imali, uvijek je neka generacija pravila po neku navijačku pesmu i već su bile stare, nije bila neka kao rock verzija i ja napravim to i to prođe dobro, bilo je i u nekom filmu Ona voli Zvezdu. I, i, onda, i onda sam čak jedno kratko vreme bio u, u, u upravi Zvezde, ovaj, ali to kao, znaš, ovi sad stvarno ima 12 ljudi u upravi, a recimo ja i još jedan doktor koji je bio ovaj, hirurg, mi smo ono počasni članovi koji u principu se ne, nisam se ja bavio prodajom fudbalera i tim, nego kao eto da bude neko ko voli Zvezdu i to. Da, da, da. I to je bilo u vreme Toplicu Spasojevića kad je on bio direktor, ovaj, predsednik kluba i, i tad je Zvezda dosta dobro stajala i nije bilo u ovolikim dugovima kao sad, ali sam shvatio da tu ja nemam nikakav uticaj i da je to ono glupo, ali nije loše sa biografiju, eto da sam bio u upravi Zvezde, pa kao, a sad sam ono kao i dalje naravno navijač i uvek me zovu kad je neka važna utakmica da dođem, moj sin je veliki Zvezdaš i on dobro zajedno. Sećam se, mi smo se u suštini prvi put sreli u Angloameričkoj, na Dedinji gore. Aha, pa da. Jeste škola, je li uspeo sin da završi tu srednju školu ili je propala ta škola ranije? Završio je on. Super, ono. On je završio i onda je posle upisao ovaj kulturu dramske umetnosti, ovaj produkciju i završio i to je diplomirao, evo, prošle godine. Da, da, da. Taj stadion za nas ima veliku vrednost za Čehe, ipak tamo je Panenka dao onaj slavan gol. Da, da, i da. Pobedili smo evropsko prvenstvo. Ja, ipak a Marakana ima neku, ima neku svoju formu. Tačno, tačno. Da vas zamolim ja da mi potpišete sliku što smo tad uradili, to je bilo za Irbug, ja sam tad bio u toj školi, kao student. A u, u Angloameričkoj? Angloameričkoj, kako je sve mali. Kod ove Tijene Mandić. Da, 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 da. Da. Jao, da, jebo te ovo. Ovo je bilo 10 godina staro. Ovu jaknu sam nosio pre 10 godina. Ja ovu jaknu do danas imam, kažem ljudima uvek se smiju. A ja ne znam gde mi je ova, dobre. Ja uvek se pamtim imena, ja sam kupio na sajmu tu jaknu iz Hadžić Luciano. Kažem, da. Najjača, najjači brand, nakon, da, da, da. Kad uspete da, da mi potpišete. Da. Znači, stigu molih pola sata da ja prepustim. Pa da, ovo bi trebalo da dođe, dođe. Kako se zoveš ti? Daniel.
Dobri den, može vaš da je Rusija, prosim, pekne? Dobri den, pardon, stačno. Můžu vás poprosit? Byste nás vyfotila s pánem, děkuju moc. Se omlouvám, že vás vyrušuju. Musím zapřít, fotit. Můžeme sliku zajedno. Tady uspět, jenom pán dopíše, děkuju. Hvala puno. Ili ima neki support band večeras? Ja mislim da ne. Pa mi sviramo 2 sata, 2:20, ono. I nema pauze, ono, znaš kako. To obično pitaju preko, ovaj, kad sviramo, je li ima pauze? Nema šanse, ne mogu da zamislim da ima pauza. A znaš zašto ima pauza? Da radi šank. Ha? Pauza se pravi da radi šank. Da. To je... Nema šanse ovdje. Ne. Ubili ga ovdje. Ali da znaš jednom u Sloveniji, Slovenci stvarno cirkeju najluđe od svih. Oni ne piju cele nedelje i onda kad dođe vikend, ali to nema nikakih ono, znaš, ja imam drugova Slovenaca koje znam i ne mogu da im objasnim. Ja. Mi sedimo, ja recimo pijem konjak i pijem konjak, a on pije belo vino i oni kažu nema više belo vino, to ne su crno, ja kažu crno vino, belo vino, to je. Može jedno druga pivo, li? Može jedno pivo, posle na to pivo i oni se odvale. I mi jedne godine u Sloveniji je moglo da se radi samo to da budu dve ture. Znači sat vremena, pola sata pauze da radiš ranj, pa sat vremena. I mi navikli radimo. Jednom jebote mi sedimo pola sata, čekamo na drugu turu, nema nikog. Ja prosto sat vremena siđem dole, piše ovaj gazda. Ja sam iz Češkog radija da vas čekam. E, dobro, bravo, ja sam vas čekao, evo sam. Super, završavam. I meni kaže ovaj gazda kao, ovaj, ja kažem da sviram, ali kaže, druži, prodao sam sav alkohol. Znaš ono, liker od jaja, liker od mente, nemam više ni vode, a vidi njih, oni svi leže. Kaže, ja mislim da ne mora drugi plan. Bravo.